Upravo je počela emisija Nominacija. Takmičari su ove noći imali priliku da biraju između Anđela Ranković i Tanje Stilje Boginje. Naredna reč je dobio Ivan Marinković. Jao, pa ti nemaš donje zube, rekao je Anđelo. Asminu Terzi Viktoru nikad nisi smeo reč da kažeš, samo meni, ja gađam u metu. O tvom ocu niko ništa ne zna, a o mom ima jedna cela emisija. Rekao si da me vodiš u diskoteku, da mi pokažeš kako muvaš ribe. Jel ostaješ ta priča, rekao je Viktor. Gde tebe da vidim? Vodim budalo, rekao je Anđelo. Ja skačem u jezero ako ti meni budeš mahao sa ostrva, rekao je Ivan. Ajde, rekao je Anđelo, ako on bude ispred mene, nikad više nogom neću ući u reality, rekao je Ivan. Ja ću biti taj koji će zapečetiti tvoju reality karijeru. Kako skačeš bombu ili, rekao je Anđelo.